A ja bi samo da te oči pamtim, pa makar s njima morao karantin. Priroda je majka. I evo me opet, nije otkud, gradski seljak je opet tu. Danas novo sam naočale, pošto izgledam kulturni i primijetio sam i pričam kulturnije, zato ću danas ovako da vam sve ovo prenosim. Šalim se, bolen. Nakon sam obukao naočale zato što mi se čefno, eto što. Znači, danas radimo Q&A, vi ste mene neka pitanja pitali, i ja ću vama sada odgovorim. Pazi, znači, prvo pitanje od 07 Dušan. Kad si počeo snimat i kad si se oženio? Znači, počeo sam snimat prije godinu dana, znači tamo nekog 6.3.2019. Tako nekak. A oženio sam se jedna prije pola godine, eto, tačnije 27.10.2019. Isto. Znači, odmah bratov rođendan bio, meni svadba i eto tako to. Idemo dalje, znači drugo pitanje od Elvedine Trakić. Da li bi skočio sa zgrade za pare? Pazi ovo, bi. Zavisi kao prvo koliko je para i kao drugo, znači kao najpreće mi je da li ću ja poginut, znači koliko je sigurno to sve. Prvo da se to sve onaj prolista i prouči. E, kad to znaš, ako je sve sigurno, onda vjerovatno bi. Idemo, Marković Ognjen pita, da li ćeš ikad snimat PUBG ili može post? Dobro, pozdrav ću vas sada na kraju klipa sviha. Da li ću ikad snimat PUBG? Ne znam, Jarane, za sad neću. Znači, za sad ne mogu jednostavno, pošto jednostavno nisam taj tip, onaj što se tiče PUBG-a. Igrao sam ga jednom, nije mi nešto leglo, ali... Ko zna toliko karijere, da reknem, možda i počnem. Muamer Rambo pita, šta ćeš snimat? Pa ja rane, eto vidiš, snimam svašta, znači od blogova, od igrica, od skečeva, znači svega živo ima na mom kanalu, zato se zove Gradski seljak, znači seljačina radi sve šta hoće. Tako da i vi obavezno pišite šta želite gledat. Idemo dalje, Imran 327 pita, koliko nargila popušiš u jednom danu? To popušiš nije baš kulturno, nego ispušiš, ono, znam. E da ti iskreno kažem, nije to sada cifra po danu ili šta ja znam, tako, znači jednostavno, eto, prilike rećemo, ako imam baš ono svoj, onaj tempo, znaš, onaj normalni, možda 4 nargile nedeljno, eto. Znači neki prosjek tamo 0.7 po danu. Tarik Kantić pita, da li si ikada pomislio da prestaneš snimat? Pazi ovo pitanje uvijek ono, kako da kažem, ono kopkate malo, znaš. Nisam nikad direktno razmišljao, ono, sad ću prestati, to jednostavno, ne znam, volim ovo da radim, volim jednostavno da snimam, da smijem ljude, eto koliko toliko. Jednostavno to mi je u duši, ne vjerujem da ću ikad prestati snimat. AL33, ne znam, valjda Alin, ne znam, pita, šta si želio da budeš kada si bio mali? Ja kad sam bio mal, želio sam da budem velik, a sad kad sam velik, poželio bi da sam mal. Ne, šalim se, znači, uglavnom, ne znam, nisam nikad o tome razmišljao, ja čak i kad sam završio osnovnu školu, nisam znao koju školu da upišem, niti sam znao šta želim da radim, znači, stvarno sam bio, ono, bez ideje. Završio ekonomsku i eto, zaposlio se. Idemo dalje, Kenan Balić pita, koliko godina imaš i kako auto voziš? Znači, imam godina 21 godinu, a auto vozam od starog sine, Renault Laguna 98. godište, znaš kako ide? Znaš kako ide? Pošto sam sebi zapisao sve, pa sam sad morao malo ono prelistat, znaš, na kulturan način. Anis 07 pita, zašto si počeo sa YouTube-om? Pa eto, kao što sam malo prije odgovorio, počeo sam s YouTube-om jednostavno zato što sam
vidio ono, da mogu nasmijat ljude koliko toliko, razumiješ, znači neko ima taj neki slični humor kao ja i zato sam jednostavno odlučio, pa ja sam sa Nikolom bio odlučio ono, da počnemo snimati, eto jednostavno to nas je zanimalo i ja i on bili bez posla, znaš, i šta ćemo, rekao i tako smo i počeli, eto šta ja znam, tako onda on nije imao vremena, ja sam nastavio onda umjesto igrice, nastavio sam ovako blogove i tako sve da radim. Benjamin Sučeska ili Suceska, ne znam sad tačno, izvin, brate, pita Sarajevo ili Željo? Slušaj, ja ne ni gledam ovu našu kukuruz liga, no nit me interes je baš ono taj futbal i to nešto. Znači volim ako igrat FIFA, logično vidio, znaš, prosam u FIFA. Ali što se tiče ako gledanja, rijetko, sam eto kad ono Bosna igra i takovi naši juge. Pita, 9 Peršić 9, kako ti se zove djevojka? Nije mi djevojka, nego je žena, brate. A zove se isto ko i ja, samo sa A na kraju. Znači ja sam Senad, a ona je Senada, baš da se ono našli. Znači ne može tu, kaki vam Bog spojio i to, ne možeš će rastati. Pita David Merić XX, igraš li ikakve igre osim GTA? Pa ako si vidio na kanalu, vidio si svega, znači UFC, petak 13, Rocket League, Fortnite, znači nema čega, nema na mom kanalu, a bit će još više igrica, znači naravno, i pogotovo i vi ako napišete neku igricu dono koja se vama sviđa, da gledate mene kako ja to pucam slobodno, ono napiš dole. Ali ćemo vidjeti onda na kraj koliko košta, jer nam gleda toliko, no, nema para. Znači sad ću vas sada još svija pozdrav koji ste tražili, pozdrav, evo znači pozdrav za Nadin i Adin Omerdić. Idemo za Adnan JR 115, znači vjerovatno je junior. Idemo pozdrav za Marković Ognjena i još za Nihat Čarković ili Carković, ne znam za tačne rane. I za Anisa 07. Na, hvala vam što ste mi postavljali ovakva pitanja, znači bili su interesantni pitanja, ono baš ekstra su pitanja bila, hvala vam na svemu, znači idemo dalje do 1k subscribera, ba odmah ovaj klip ovdje share-u, znači da ljudi znaju, razumiješ? Znači obavezno, znači lajkujte, vidiš, evo, priznojio sam se, još sam atenim, priznojio sam. Znači, obavezno ostavite like, subscribe, znači podijelite svim svojim prijateljima koji znate, nek se širi dalje ovaj kanal. I što da vam kažem, hvala vam na svemu i vidimo se, ako Bog da u sljedećem klipu.